Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Servus, ok, ja stigao sam, ja sačekat ću ovaj moj utčenik, zato što ja auto naučivač sam i sad doći će i onda kad doći će mi vozit ćemo, sad vidjet ćemo kak je to pacijenat. Servus, ok, ja Čabika sam. Milica. Ti zvao si mi da ti ja naučim da voziš ovaj Ja koči? zvao sam ti. Pa dobro, pa ništa, vozio si nekad koči? Vozio sam traktor. Traktor? Traktor. Šanjika imao je traktor, a koji model si imao? Crveni. Crveni? Šanji imao je zeleni. Crveni je brži. Tako lijepo išao je, tako oro je za njega njive. I no jo, ništa, naučit ćemo da vozimo moj Lamborghini. Jovan, pa onda kreni, ubacio si u brzini. Prvu. Jeđ. Go. Daj za njega gasa. Kako da te učim, da derem? Da dereš. Nemoj da se dereš jer se počne. Polako, polako, lijevi, desni, uključio si sve što treba. Daj za njega gasa. Ubaci u drugi vozmek. Miče da! Šagi, ček! Samo polako, easy, easy. Za tebe malo easy. Ja totalno opušten sam, ti tako dobro voziš. Ti tako pićeš novi ovaj šumi da to totalno ne vreš. Piroš, vozmek! Piroš! Čabi, jesam ja sad šumi? Ti najbolji šumi si, hvala ti, nadam se da naučio si nešto fino. Pa ja doći ću još jedan dan za tebe, da nauči još jedno 40 časova, rešit ćemo. Bićeš još bolji šumi. Može. Hvala ti lijepo, good night. Ćao, Čabi. Ćao, ćao. Ja tako dati ću otkaz za to nenormalni. La la la.